Osim matematikom, učenici matematičke gimnazije neretko se bave i sportom, muzikom, glumom. Dobar spoj sa nagradama na međunarodnim takmičenjima za odlazak na školovanje na prestižne univerzitete. Aleksa odlazi na Princeton, gde će se i dalje baviti i matematikom i atletikom. To će biti vrlo izazovno. Čini mi se da ću stvarno imati priliku da naučim puno novih stvari i da upoznam puno novih ljudi. Nastavit ću da se bavim sportom, potrudit ću se istim intenzitetom kao i do sada. To će, naravno imaću drugi izazov u toku naredne godine, pa će to na drugi način morati da se uklapa, ali mislim da ću uspeti zato što podjednako bitno kao i akademski razvoj. Najbolja matematičarka u Evropi, Jelena, ima još godinu dana da odluči gde će da nastavi studije. Recimo da svake godine odem na nekih 5 takmičenja ili 4. I svake godine, znači, osvojim tako oko 5 medalja. Ja sam plivala dugo vremena, ali sad idem rekreativno, idem jednom nedeljno ako stignem. I takođe išla sam u muzičku školu, tako da sviram klaver. Pavla ostaje u Srbiji gde će studirati 2 fakulteta, matematički i računarski. Zato je gluma ostala po strani. Nekad sam išao na glumu, to je više bilo kao hobi, kao zabava, kao da se malo da probam nešto drugačije. Sad to sam morao da prestanem. Kad se već krenulo ozbiljnije sa takmičenjem, nisam mogu da izbalansiram jedno i drugo, pošto je to već da u tom trenutku tražao da bude mnogo ozbiljniji u tome. Kažu da će školu pamtiti još po nečem. To je jedno mesto gde sam za 6 godina naučio nešto mnogo više od same matematike, tako da možda te lekcije koje su bile između časova i na odmorima su možda ono što je najbitnije što nosim iz ove škole.